Milica nam dolazi iz Novog Sada, odnosno predstavit će danas Kultura Desk Srbija. Milice, bilo je reči o ovome i juče i sad ja se nadam da nam dolazi nova publika, da je bilo tu promjena, da nisu svi oni koji su bili juče, pa možda da testiramo. Da, slažem se, ja sam za interakciju. Koliko vas uopšte, evo podignite ruku, koliko vas zna za program Kreativna Evropa? Čuli ste? Odlično. Pa nije loša situacija. Nije loša situacija, dobro. A koliko vas je bilo juče kada je moj kolega Bojan Milosavljević govorio, ok, nešto manje, dobro, dobro. Tako da ima smisla da ponovo danas onom delu publike koji nije bio juče predstavimo Kreativnu Evropu, odnosno Kultura Desk Srbije. Da, mislim, možda je i zgodno da se fokusiramo na deo tips and tricks, na neke preporuke, mislim da je to uvek korisno. Možemo i u tom maniru, da preskočimo ovaj uvodni deo, da kažemo samo da je to glavni program Evropske unije kojim se podržavaju ustanove i organizacije u polju kulture. O tome danas govorimo. Dakle, Milice, šta bi ti savjetovala one koji bi da apliciraju? Pa evo, ja moram da ti priznam i sama znaš, Vanja, da sam dolazim iz Novog Sada, Evropske prestonice kulture, gde sam učestvovala u samom apliciranju za projekat Evropska prestonica kulture, a posle implementacije. Znači, zaslužuju i tebi, ne samo gradonačelniku Novog Sada? Ne, celom timu, ne samo meni, nego celom timu, tako da iz tog miljeja dolazim, a sama nagrada Evropska prestonica kulture pripada programu Kreativna Evropa. A i tokom implementacije celog tog programa sam pisala projekte za Kreativnu Evropu, tako da sam u Desk došla baš sa nekim iskustvom u samom i pisanju i implementaciji projekata, što mislim da je jako važno, da kada radimo kao savjetnici i kada druge ljude obučavamo, da je važno da smo i sami prošli tu praksu. Sad, što se tiče trikova, prvo mislim da je najvažnije da se jako dobro informišemo i pročitamo propozicije konkursa. Mislim da ljudi se obraćaju, evo i Desku Kreativna Evropa, vrlo često bez ikakvog upućivanja u to šta uopšte jeste Kreativna Evropa, kakve sve programe i konkurse tokom godine objavljuje i gde se oni tu najbolje uklapaju. Mislim da je jako važno, a naš sajt kreativnaevropa.rs možete da pogledate i da pročitate sve o ovom programu i da nekako probate da nađete bar kategoriju u kojoj se... Mesto za sebe, da. Jeste, mesto za sebe. Stvarno ima preko 40 konkursa svake godine i mislim da svako zaista od najnižeg malih grantova tipa Culture Moves Europe, Kultura pokreće Evropu, to su fondovi za individualno putovanje, znači za rezidencije, gde bukvalno kao jedna osoba... Te program je sada aktivan, dakle do kraja novembra. Jeste, do 30. novembra je otvoren. Znači, od tih malih grantova pa do velikih preko milionskih grantova koji se nude. Dakle, mislim da tu ima prostora za svakog kogod želi da radi u polju kulture i audiovizualnih umetnosti. Tako da bi mi prvi savjet bio u stvari da dobro pročitate propozicije konkursa pre nego što konkurišete. Zvuče onako banalno, ali je retko, moram da priznam. Znači, ipak mora da se ponavlja. Hajde da se fokusiramo na program Kultura pokreće Evropu, budući da je to nešto za što i dalje može da se aplicira. I da preciziramo možda, dakle, jasno je da je to namenjeno ljudima koji se bave umetnošću i da je ideja da ih pokrenemo da se oni kreću. Na koji način? Tako je. I ne samo umetnici, nego i uopšte profesionalci i profesionalke iz oblasti kulture. Jer to je jako važno naglasiti, jer mogućnosti imaju i ljudi koji rade u muzejima, galerijama i tako dalje. Ne moraju biti samo umetnici ili umetnice. Na koji način ovaj poziv sprovodi Goethe institut u Briselu i preko njihovog portala se u stvari sve realizuje, svi konkursi vezani za Kreativnu Evropu se vezuju za online prijavljivanje, znači već je prevaziđeno ono tradicionalno slanje papirologije.
Dakle, sve se radi preko tog portala. Dakle, što se tiče samih propozicija, moguće je da se ide na kratkoročne, srednjoročne i dugoročne rezidencije. Kratkoročne su tu 10 dana, srednjoročne oko 2-3 nedelje i dugoročne su više meseci. To je prvo što treba da odlučite, a drugo što trebate da odlučite jeste da li ćete da putujete kao jedna osoba ili kao grupa. Dozvoljava ovaj poziv i grupi od 5 do 5 ljudi da odlaze u različite zemlje. Ono što treba da uradite pre nego što konkurišete jeste da kontaktirate jednu od organizacija ili gde želite da idete. To može da bude neka konferencija, može da bude neki rezidencijalni prostor, može da bude neki festival. Zaista su različite iskustva i opcije da odaberete gde želite da idete. Postoji web sajtovi gde možete naći izlistane rezidencije, prostore. Imali smo skoro letos jedan webinar gde smo predstavljali uspešne priče baš na ovom pozivu. Jedna od učesnica je rekla da je bukvalno na web sajtu gde su izlistane sve rezidencije našla u Barceloni rezidencijalni prostor. Njih je kontaktirala, oni su rekli aha, zanimljivo je to što radite, poslali joj pozivno pismo na osnovu koga je ona dalje se prijavila za ovaj konkurs. Znači sve je zaista moguće, živimo u vreme kada postoji internet i kada stvarno možete lako doći do raznih informacija, samo trebate zaista da se potrudite da pronađete to mesto. I onda sledeći korak jeste kada imate to pozivno pismo, znate tačno koliko želite i s kim želite da idete, onda razvijate svoju malu projektnu ideju koju trebate da realizujete na toj rezidenciji. I sad jasno da su to sve neki vidovi saradnje ili nekakvog istraživanja ili evo kao što se rekla odlaska na festivale. Da li postoji mogućnost da neko izabere neku instituciju, na primjer neki muzej koji može da odlazi da recimo stažira, hajde da to tako nazovemo? Tako je, da. U stvari, postoje više opcija koje vi trebate da odaberete. Da li vi idete tamo da istražujete, da li idete da radite neki networking, da li želite da predstavite samo svoj umetnički rad. Birate nekih 5 kategorija postoji, od kojih vi treba da izaberete 2 na koje ćete se vi fokusirati. Znači, možete stvaranje umetničkog dela i networking, na primjer, ili istraživanje i networking, znači birate tu gde vam je fokus. I šta oni koji konkurišu dobijaju? Da li je to grant za ono što je njima potrebno, s obzirom na to da će navesti aktivnosti, to je šta im je ideja, ili je to prosto prikažu šta je to što bi oni da rade, pa vi prosto plaćate te troškove, putne troškove, troškove smeštaja? Tako je. Znači, postoji određena suma novca koja je od 75 evra dnevno, pa sad u zavisnosti od vašeg boravka, to su troškovi za smeštaj, za hranu, za eventualno neki lokalni prevoz i pored toga se plaćaju putni troškovi. Ono što je važno i za ceo program Kreativna Evropa, a samim tim i za Culture Moves Europe, jeste to zeleno putovanje, takozvano. Znači, ono što se podržava jeste da se putuje vozom ili električnim automobilom. Samo u iznimnim situacijama se dopušta da se putuje avionom ili ukoliko je velika destinacija u pitanju, ne postoji neki drugi način. Dakle, putovanje vozom se jako podstiče i čak se dobija neka dodatni novac za to ukoliko putujete tim zelenim prevozom. Koliko su bili voljni učesnici do sada da to ispune, to jest da su uspevali? Je li to moguće? Jesu. Većim delom Evrope da, ali? Jeste, veći deo Evrope jeste vrlo povezan i putovanje vozom je nešto što i sami Evropljani koriste često, tako da nije bio problem. Ali stvarno su bile različite destinacije, to moram isto da kažem. Jedan od umetnika odavde iz Beograda, Nemanja Dragaš, on je putovao u Jermeniju.
I tako da pored zemalja Evropske unije u programu Kreativna Evropa učestvuju i zemlje koje nisu u Evropskoj uniji, to jest takozvanom statusu neighborhood ili komšijskih zemalja, gde spada i Gruzija, i Armenija, i Turska, i ceo naš region, Norveška, Island, tako da i mnogo je šire od same Evropske unije prilika za putovanje i razmenu. Pa dobro, to je baš važna i dragocena informacija i dobro je da postoji i ta opcija. Hajde da čujemo samo još, voljela bih da znam recimo šta je to što je potrebno ljudima odavde, šta oni obično traže kada govorimo dakle o ljudima, radnicima u kulturi, umetnicima, koji tip podrške u ovom smislu njima znači, šta je ono što im nedostaje recimo u matičnoj zemlji, a što onda dobijaju kroz ovaj projekat? Pa da, ovako kad mi postaviš to pitanje, ja razmišljam odmah iz prakse, iz tih primjera dobre prakse. Na primjer, ova devojka koja je putovala u Barcelonu, ona je umetnica koja je vizualna umetnica, ali se bavi poezijom i drugim graničnim umetnostima. Ona je otišla u Barcelonu gde postoji jedna organizacija koja ima više rezidencijalnih prostora širom Barcelone. U jednom se bavila keramikom i pokušavala tu svoju poeziju i vizualnu umetnost da izrazi kroz rad u keramici. Zatim drugi rezidencijalni prostor je bio samo grafika gde je mogla na taj način. Onako mislim da je to putovanje i u druge zemlje u stvari velika inspiracija da vide kako jedan dobro organizovan sistem i jedna država koja ulaže u umetnost i umetnike može da pruži podršku njihovom stvaralaštvu. Mislim da je to jako važno i onda kada dođu nazad u Srbiju mogu možda i da lobiraju ili, kako da kažem, insistiraju na nekim boljim uslovima za njihov rad i stvaralaštvo. Pa dobro, taman za kraj da čujemo i da u tom maniru završimo. Da li znaš neki primjer da nam navedeš, dakle, nekoga ko je otišao u neku rezidenciju ili negde već u nekoj zemlji boravio, radio nešto da je to inicirao po povratku u Srbiju ili je prosto organizovao nekakve edukacije ili neke susrete za druge ljudi koji nisu učestvovali u ovom programu? Jesam, da, čula sam, na primjer, gospodin Žarko Sebić koji radi sa osobama sa invaliditetom, on je razvio išao je ne samo putem ovog programa, ali i drugih programa, da razvije nešto što se zove sviranje instrumenta bez dodira, to jest sound beam se zove ta vrsta instrumenta, gde je upoznao kako to sve funkcioniše i onda tu tehnologiju doveo ovde i za potrebe škole Milan Petrović u Novom Sadu uveo taj sistem i rad učenika. Omogućuje učenicima koji imaju probleme u kretanju da i sami sviraju i muziciraju. Mislim da je to bilo baš važno. Kako ne. I hvala mu veliko za to. Hvala Milice i tebi što si danas bila sa nama ovde i podelila sve ove informacije. Bila ovo Milica Rašković, Kultura Desk Srbija.